Dobar dan, pratite Popodne sa Tanjom. Moje ime je Tatjana Grubač, bit ću sa vama do 18 sati. Često razgovaramo o energiji, o balansu i na koji način možemo sebe da dovedemo do stanja ravnoteže. Ovo je važno jer iz te pozicije možemo da donosimo prave odluke i da budemo srećni. Tu se može postići radom na sebi, a jedna od tehnika i metoda jesu konstelacije. Moj gost je Srđan Popović, konstelator. Dobar dan i dobrodošli u Popodne sa Tanjom. Evo, mi smo imali prilike da gledaoce uvedemo u tu temu konstelacija, ali o ovoj temi nismo razgovarali. Sve o svemu mi konstelacijama možemo rešiti te neke blokade, nezadovoljstvo, nešto što nas sprečava da ostvarimo sebe u punom potencijalu. Na koji način? Pa možemo na konstelacijama ovakvim kako se ja bavim i kroz sistemski i kroz moj patent meta konstelacije, praktično nemamo nekih ozbiljnijih ograničenja. Da se razumemo, to nije čarobni štapić, nego je to energetska metoda koja nam omogućava mnogo toga. Ono što ne možemo je to, ono što naše telo nema resursa za to. A s druge strane, sve ove obarajuće energije koje nas dovode u neko disbalansno stanje, koje nas dovode u strahove, u loše negativne misli, u neke anksioznosti, depresije i tako dalje, ja, kao profesionalni konstelator, vodeći računa da je svako od nas jedinstven, u vremenu i prostoru nalazim te uzroke koje izazivaju disbalans kod nekog i onda možemo to polako da rešavamo, normalno menjajući se. Evo, kada razgovaramo o konstelacijama, većina ljudi je možda čula, iako su čuli za konstelacije, za te porodične konstelacije. Vi ste to proširili i na sistemske i posebno na te meta koje radite isključivo vi. Ja, hajde da ponovimo šta to znači, šta su meta konstelacije, ali to je vraćanje u prošlost, u budućnost. Ovako, što se tiče porodičnih, ja porodične ne koristim, zato što su mi, da kažem, ograničene poprilično, jer porodične se bave samo uzrocima iz genetike. Sistemske koristim i metakonstelacije sistemske mi omogućavaju da oni ljudi koji su uticali na nas i na naše pretke i tako dalje, koji nam genetski ništa nisu, a učestvovali su u nekim situacijama koje posle imaju za posledicu da nas obaraju, kroz sistemski mogu da ih pronađem, uslovno rečeno, u prostoru i vremenu i te situacije da pronađem i da to energetski harmonizujem. Međutim, nažalost, a s druge strane, što se mene tiče, na sreću, istraživajući, došao sam i do metakonstelacija, gde se ispostavilo da sistemski nisu dovoljne, nego da naša duša, i pošto sve ovo posmatram kroz prostor i vreme, utiče na nas sa svojim, uslovno rečeno, prtljagom iz nekih prošlih života, paralelnog kosmosa, kosmosa sa antimaterijom i uopšte nekih delova kosmosa gde smo mi direktno povezani sa tim, omogućavaju nam takođe da nađemo ta energetska čvorišta i imaju svoje alate posebne da se to razreši i harmonizuje. Koliko tretmana nam je potrebno? Evo da prvo počnemo sa ovim osnovnim pitanjima. To verovatno pitaju i klijenti kad dođu kod vas. Pitaju, to je normalno pitanje i ljudsko je pitanje. Međutim, ja svakog posmatram krajnje individualno. Nekom je potrebno 2-3 lična rada, a nekom za neke situacije i za neke stvari koje su još od rođenja i gde su problematike mnogo složenije. Neophodno je 5, 6, 7, 8, nemam pojma. To nikada ne mogu da odgovorim, jer bi to bilo šarlatanstvo s moje strane da nekom kaže, ne, tebi treba 3, a tebi treba 5 ili 7. Nego da se problem ne razreši. Moj princip je takav da klijente to obavestim na vreme, u samom startu, i radimo dok god se problem ne razreši, i ukazujem klijentu na što treba da obrati pažnju i tako dalje i tako dalje. Ono što mislim da nikada nismo rekli u emisije, to je da problem kod vas je zato što puno ljudi čeka, zato što to ne mogu da stignu na red odmah, zato što prioritet imaju deca i bolesni, ali ono što nismo rekli jeste da mogu da dođu ljudi da kroz tuđe radove učestvuju u tim konstelacijama, što takođe može dovesti do nekog razrešenja ili do boljitka.
Tako je. Ja imam princip da ne naplaćujem prisustvovanje i učestvovanje. Iz više razloga. Prvo, što lično smatram da je učestvovanje na konstelacijama blagodet. Jer kroz to prolazimo razne situacije životne i učimo kako da se ponašamo u njima. Učimo delimično svesno, a mnogo više nesvesno na nivou duše i na nivou naše podsvesti. Tako da ima i onih ljudi koji zbog, uslovno rečeno, ili ne samo uslovno rečeno, nego zbog materijalne svoje situacije, ne mogu sebi da priušte lične radove nekim određenim tempom ili uopšte, ali ja onda sa njima popričam nasamo, pa onda znam koja je njihova problematika i u dogovoru s njima ih onda postavljam tamo negde gde to ima i veze direktne sa njima, kada se ukaže prilika, pa onda kroz to još više odradimo i na taj način pomognemo jedni drugima. Oni meni pomažu, ne samo meni, nego i onom čiji je rad, a o svojim prisustvovanjem i učestvovanjem, a s druge strane svako ima benefit od toga. I naredne konstelacije u Novom Sadu održavaju se 8. i 22. aprila, to se održava u hotelu Aleksandar. Tako je, na trećem spratu i tako dalje. Ima na ovom sajtu svi datumi i sajt je sistemskekonstelacije.rs. I već smo o tome razgovarali, ali kod vas dolaze ljudi sa raznim problemima, od onih svakom je njegov problem najteži, naravno, ali od onih najtežih, od stvarno neizlečivih bolesti, do prosto neke anksioznosti, tuge, depresije, do rešavanja raznih blokada, pričali smo o tome, partnerski odnosi su jako dominantna tema, to tišti veliki broj ljudi, odnose sa majkom, problemi na poslu. Tako je. Tako je, praktično od svih problematika, znači, a svaki rad je različit. Znači, ja ne idem po tome da ako je problem sa nečim, da to mora da bude s tim. Ja ne znam rešenja na početku konstelacije, na početku nečijeg rada, ja ne znam njegovo rešenje. Niti se trudim da znam. Mene informacije i same postavke konstelacija, napominjem da učesnici nemaju nikakve informacije, imaju informaciju čiji je rad. I to može da se izbegne, bez obzira što je grupna radionica, ali učesnici ne znaju tematiku, niti znaju šta predstavljaju u samoj konstelaciji. To otežava konstelatoru, s jedne strane, ali s druge strane, isključuje mogućnost da neko tamo sada namerno, nenamerno, svesno, podsvesno, glumata i krivi sliku. Vodeći se informacijama koje učesnici u konstelaciji dobijaju, i ono, ja ne sedim na stolici kao režiser, niti mi to pada na pamet, i ono što ja dobijem kroz informativno polje, odnosno u metakonstelacijama kroz informativnu sferu, ja usmeravam konstelaciju u odnosu na problematiku, jer tamo je bar jedan predstavnik za problem i manifestaciju problema, i ti predstavnici me vode tamo gde je izvor praktično, a to je neka vrlo često, vrlo, vrlo neprijatna situacija, neki konflikt koji nije razrešen i on pravi energetsko čvorište kroz koje pozitivne energije ne mogu da prođu. To objašnjavam ljudima kao da imamo baštensko crevo kroz koje treba prođe voda. I sad, u toj vodi ima i prljavštine. Niske energije, one su niskofrekventne. I njihova amplituda, pošto sam ja inženjer da objasnim, njihova amplituda je veoma niska i one prolaze i kroz ta energetska čvorišta. Ali do klijenta, odnosno do nas, ne mogu da prođu podižuće energije koje su visokofrekventne. I onda tu dođe, a normalno u prirodi je da prolazi jedno i drugo. Ne može jedno zaustavimo drugo, nego da bude kao na torti red šlaga, red, odnosno nekog namaza, red kore. Šta god, da. Da kažemo. Zavisi kakva je torta. Tako je. Tako da dolazimo u situaciju da na nas utiču najviše obarajuće energije. I te osobe onda imaju, to se manifestuje kroz probleme.
I evo, pomenuli ste da ste inženjer, taj New Age nam je doneo puno različitih tehnika, metoda, puno ljudi koji jednostavno to hoće da zloupotrebe, onda puno naivnih ljudi koji vape za rešenjem svog problema. Možemo da kažemo da većina rezultata zavisi od samog konstelatora u ovom slučaju ili od čoveka koji vodi, da li je to regresoterapija ili reiki ili šta god, već da je od tog New Age-a, ali definitivno moramo da kažemo da su konstelacije nešto što je priznato i od Svetske zdravstvene organizacije i od Ministarstva zdravlja. Tako dakle, je. To nije nešto. Mi možda ne možemo da objasnimo način tako na koji one deluju, ali tako to je priznato i to dokazano je nešto što ima rezultat. Pa, konstelacije su upravo priznate zbog rezultata. Kad dođe komisija, i sad oni, prvo pitanje, počne konstelacija i oni mogu svakom konstelatoru kažu odakle ovi sad učesnici znaju ovo. To u ovom trenutku nauka kao... Ne može da objasni. Ne može da objasni u ovom trenutku. Znači, ne pričamo o srpska nauka, nego civilizacija. Svetska nauka, da. Svetska nauka u ovom trenutku ne može da objasni. Međutim, i njih kad postavimo tamo i oni počnu da osjećaju. Tako da, ne treba tu neke obuke posebno. Samo treba čovjek da se opusti, ja ga postavim u neku poziciju i počnu informacije. I to je neka fenomenologija koja u ovom trenutku naučno nije objasnjena. Ja, što se tiče nauke, kvantne nauke, poprilično mogu to u ovom trenutku da objasne, ali klasična nauka ne može. I tako da je ljudima to i teško da shvate dok jednostavno ne dođu na te konstelacije i dok zapravo ne vide svojim očima, a i nakon toga je teško... I ne dožive. Da, i nakon toga je to teško baš rečima objasniti, jer se sve dešava u trenutku. Ono što su naše današnje teme jeste i način razmišljenja. Ta popularna psihologija često nameće taj kult pozitivnog razmišljanja, pa razmišljaj pozitivno, pa će ti se i pozitivne stvari dešavati, međutim, to nije baš tako lako. Pa lako je reći. Da, lako je reći, teško je to realizovati. Teško je realizovati. Da se razumemo... To je tačno, pozitivno razmišljanje će nas dovesti, ali ja uvek kada sarađujem sa nekim klijentom i koji ima problem recimo sa negativnim mislima i negativnim stavovima u životu, ja tražim uzroke. Jer prirodno je da u nekim trenucima i negativno razmišljamo da smo u nekom trenutku u takvom raspoloženju. Ali ako ceo život i većinu života i većinu u nekom periodu života smo u negativnom stavu, jao, šta mi se ovo dešava, zašto baš mene ovo kažnjava, zašto baš ja, šta sam ja skrivio, skrivile i tako dalje, to je kao da je čovek u nekoj rupi i ne može da izađe. A kamo li da sad postigne neki uspeh i tako dalje. Ja tražim u tom trenutku uzroke njegovog tog stanja i zahvaljujući sistemskim i metakonstelacijama možemo da odemo u bilo koji prostor i vreme gde nas konstelacija odvede i da rešimo tu situaciju koja direktno na njega utiče da se on tako osjeća i da to tako stvara. To nema recepta šta je i zbog čega je. Često su to neki stavovi i uverenja koje smo mogli steći iz svoje porodice, a mogli smo i transgeneracijski dobiti, a moguće je da je naša duša i naša sudbina nam to donela u paket. E sad, gde ćemo mi otići? Šta ćemo pronaći? Ja to ne znam. Niti pokušavam da razmišljam o tome. Znači, kad počne konstelacija, ja ulazim u to otvorenog uma, bez ikakvih predrasuda, jedino što sam siguran da znamo i da možemo da nađemo. E kad nađemo, onda energetskom harmonizacijom, znači ništa na silu, odbaci ovo, beži od mene i tako dalje. To ne daje nikak... Znači to da ti principi, da problem pobegne od mene, to ne daje nikakve rezultate. To pojačava problem. Pa dobro, to mi ne možemo ni ovako u životu. Pa dobro, sa takvim nekim stavom, e, ovo nek crkne, nek umre i tako dalje, nek beži od mene, neće se to desiti. Ili
princip rešavanja problema. Znači, na našem području je vrlo često, ne samo na našem, nego uopšte ljudska civilizacija često koristi termin borba sa problemima, borba sa bolešću, borba sa ovim. Problemi nisu kazna. Problemi su samo znak da nešto trebamo menjamo kod sebe. Dobro, to su izazovne lekcije često i ako ih ne prihvatimo na pravi način. Tako je, i onda čovek prvo što treba da shvati, ok, imam problem sa nečim, ajde da vidim šta ja mogu da uradim s tim. Ako krene iz tog stava, ne, ja ne mogu ništa, ništa ne zavisi od mene, oni su krivi, znači tu nema rešenja. Tu nema rešenja. S druge strane, ako pređe ono, e, to će da čeka svesno ili podsvesno da to neko drugi reši, to se neće desiti. Ako čeka, e, sledeći put ću imati sreće, a 100 puta je već pogrešio, pa 101. put, ajde, sad ću imati sreće da mi se to ne desi. Pa to se neće, nažalost, desiti. Da, ako se nešto desi više puta, sva je prilika da će se ponoviti. Pa sva je prilika da će se ponoviti, ali to nije kazna. To je znači samo pokazatelj da negde grešimo. Zato što živimo po zakonima prirode. Živimo po prirodnim naukama, fizike, hemije, biologije, čega god, i po društvenim. I svesni smo da ta energija postoji, da nama vlada i da nama upravlja, samo nismo još shvatili na koji način možemo da je kontrolišemo, da je kanališemo, da je usmerimo, i meni se čini da je to negde sva filozofija. Ako mi dođemo do tog energetskog balansa, mi onda možemo sve, je li tako? Pa ne možemo, mislim, možemo zašto imamo potencijale. Jedno od važnih radova koje preporučujem svojim klijentima, a najčešće ga radim kao drugi rad, da bi se pripremili za dalje, znači za ulazak u dubine problema, su energetska integracija delova. Zato što smo mi kao ljudska bića, mi smo visoko traumatizovani. Znači od samog, a često, nije često, dešava se od samog našeg začeća, pod kojom energijom smo se začeli. To također rešavam u metakonstalacijama, za to klijent nema pojma kako je bilo začeće i koja je bila energija između majke i biološkog oca. Od samog našeg rođenja, odnosno majčinog porođaja, koje je traumatično, biološki je traumatično, pa do danas mi smo toliko mogli da preživimo traumu, koje neke utiču na nas, neke ne. Ali ovde možemo tačno da nađemo one traume koje tačno utiču na nas i da ih prevaziđemo. Da ih prevaziđemo na energetskom nivou, što onda iz konstelacije dobijamo novu energiju koja menja nas. To menja nas 80% i više podsvesno, energetski, a manje svesno. Dovoljno je svesno kad kažu klijenti šta trebam da radim. Ma samo se upusti. Dozvoli sebi da se menjaš. Jer onaj koji ne želi da se menja, ako smo spomenuli nekog u rupi, on ako ne želi da pruži ruku ili ako ne želi da mu dodamo merdevine, nego će tako da ostane i da kuka, za njega nema rešenja. Znači, samo ako mi sami rešimo, nema sad, imam problem sa tatom, drugom, bratom, pa hajde idi ti na konstelacije to da rešiš, a oni ako ne veruju to, onda za njih nema rešenja, ali tako? Na konstelacijama nema. Ja ne nameštam ništa, onda nisam ja taj kiropraktičar koji sad neko isčešio rame, ja ću da mu vratim rame. To ja ne nameštam ja rezultate. Ja se trudim i služim samo, ne nameštam ja. Ja služim višim energetskim kosmičkim silama, prirodnim silama koje vladaju u kosmosu i na zemlji i svuda oko nas, da se situacija harmonizuje. Bez te harmonizacije nema rešenja. A klijent ako dođe i kaže, e, ja bi da me neko voli, a ja neću se menjam, ja ću isto se ponašam i tako dalje, pa neće taj neko. Ja to ne radim. E, onda ta druga osoba bi izgubila samostalnost u svojim emocijama, razmišljenju i čemu god. Prešli bi u nešto drugo sa čim ja ne želim da imam dodira, i a kamoli da se bavim s tim. Zbog sebe i zbog svog potomstva.
I pomenuli ste i svesno i nesvesno, mi znamo da našim umom upravlja nesvesno, da je svega 5% uma, mozga, kako god se to već zove svesno, a da ima puno toga nesvesnog. I psihologija i dalje tu nije otkrila razne stvari, mi dalje imamo iste teorije koje su bile aktuelne od pre, ne znam, 100 godina i tako, i nismo stigli negde dalje, ali evo da počnemo od tog pozitivnog i negativnog razmišljanja. Dakle, postoji ta izreka, ono si što hraniš u sebi, pa da ima ta dva neka vuka. Ono što mi možemo svesno jeste da se bar ne trudimo da hranimo tog negativnog vuka. Tako je. I to je, što se mene tiče kao profesionalnog konstelatora, za mene je to dovoljno. Znači, dovoljno je da neko osvesti da nešto pogrešno radi i to što pogrešno radi da svesno pokuša da promeni. Da promeni. Ono što je na nivou nesvesnog, time se ja bavim. Tako je. Tako da onda zajedno možemo da postignemo mnogo toga. Ali šta je simptom u stvari ili šta je alarm ili šta je uzbuna da mi imamo neki problem? Mi često ne znamo ni odakle nas nešto udara, ni šta nas tišti, znamo da se ne osjećamo dobro, ali ne znamo tačno šta nam je. Pa šta je taj neki alarm? Pa alarm je da nam se neke stvari ponavljaju. Da, kao da imamo osjećaj da su nam za neke stvari vezane oči i stalno nam se dešavaju greške. Ja na intervju koji kod mene traje do 10 minuta. Ne znam što nemam vremena i ne želim da se posvetim klijentu. Naprotiv, nego sve više od toga bi počelo ja nesvesno da razmišljam šta je rešenje. Hteo ja to ili ne. Ja klijenta samo pitam šta ti se dešava i kako se osjećaš. I počne da mi priča i iz te njegove priče pokušavam samo činjenice da izvadim. I njegovo osjećanje. Osjećam se beznadežno, osjećam se tužno, osjećam, imam matricu koja mi se ponavlja da svaki put kad krenem u neki partnerski odnos, posle izvesnog vremena taj partnerski odnos propadne na takav i takav način. Dešava se da osobama nađu partnera, taman pomisli da je sve okej, partner jednostavno, što kažu, preko noći nestane, isključi i blokira telefon. Niti su se posveđali, ništa. Tačno kao neka crna magija. Pa, nema ni bele. Bele nema. Bele, ali ne bi da komentarišem uopšte to, time se ne bavim, ali kad naiđemo na to kroz konstelacije, možemo da anuliramo tu negativnu energiju. Koliko nas te negativne misli sprečavaju da dođemo do cilja? Pa one nas sprečavaju. Ne može pesimista da postigne uspeh. To, mislim, svaki biznismen, javna ličnost, sportista, zamislite pilota koji po nevremenu treba da spusti avion, on kaže, pa ne, mi ćemo se slupati. Pa ovi kad bi to čuli putnici, ja ne znam, oni bi tražili da iskoče napolje, pa šta im Bog da. Tako da, ali da kada ima neko baš onako, da kažemo, negativne misli i o svemu razmišlja u negativnom kontekstu, njemu je zasigurno, ne mora da znači, znači ja 100% ne upotrebljavam kao reč i kao misao. Jer 100% ne postoji u kosmosu i u prirodi. Ali velika je verovatnoća da su mu energije samopoštovanja i samopouzdanja ozbiljno narušene. A energije samopoštovanja i samopouzdanja to dobijamo najčešće dobijamo kroz primarnu porodicu. Znači, od onog trenutka gde smo najviše proveli s onim osobama, da li su to roditelji ili su to bake, deke ili su usvojitelji, s onim osobama koji su nas vaspitavali, podizali, predavali nam svoje stavove, uverenja, razmišljenja i tako dalje, uvodili nas u ovaj svet na određen način, svesno, nesvesno, iz najboljih namera. To ne znači da je neko namerno hteo da nas povredi. Ali oni opet, prenešeni iz svoje primarne porodice, oni to prenesu na nas i mi počnemo sve da doživljavamo na određen način. O čemu je sad stvar? Stvar je u tome da
se društvo brzo menja. Jedno vreme, znači, između 14. i 15. veka promene su bile male, a isto je 100 godina. A između 20. i 21. veka velike su promene. Znači, tu već dve generacije, ako razmišljaju isto, ta mlađa generacija je u ozbiljnom problemu. U ozbiljnom problemu u odnosu, muško-ženski odnosi, prema poslu, prema novcu, prema partnerskim odnosima. Ne može da se uklopi u sredinu. Ne može se uklapanje, tim neuklapanjem samo otvara nove mogućnosti za svoje probleme. I to generiše problem. Tako da klijent kada dođe sa nekim problemom, to ne znači da ćemo se baviti samo tim problemom, nego da bi mogli taj problem da rešimo. Treba da se raščisti sve ostalo. Pa ne sve, ali ono što direktno vodi do toga. A ja to ne znam šta je. Ali dobro, mi u srednjem veku nismo ni imali nekih prilika, nismo imali nekih prilika što se tiče tradicionalne medicine, pa je i mnogo ljudi. A sada nam nekako sve stoji na raspolaganju, pa imamo i tu digitalnu transformaciju, pa imamo sve mnogo brže, drugačije, ali nekako je čovek ostao isti. Te primarne stvari su ostale iste, te svevremenske, dakle, i ljubav, i porodica. I to je sve normalno, i to nas održava kao jedinke na ovoj planeti. Čovek, kao ljudsko biće, među ostalim sisarima i primatima, je uslovno rečeno napravio skok i da kažemo, došao na vrh tako što je bio najprilagodljiviji i najbrže se menjao. Svi ostali koji se nisu menjali, pa dinosaurusi su vladali planetu. Ali oni nisu imali mogućnost iz ko zna kojih razloga da se tako brzo menjaju. I kada su meteoriti počeli da bombarduju i da nastalo ledeno doba, čao, nestali su sa lice zemlje. Neki mali sisari koji su bili prilagodljivi, od kojih i mi potičemo, su došli dotle da su se brzo preorijentisali i u pitanju hrane i razmnožavanja i svega ostalog. I preživjeli su. A ovi ostali, 90% i više od 90% živog sveta je nestao. Ne sada, evo, nego jednostavno to je u prirodi. Priroda nas tera da se menjamo. Pazite, ako ja spominjem kosmosa, mi smo deo kosmosa i sastavljeni smo iz atoma kao i sam kosmos. Moramo da se uskladimo. Moramo da se uskladimo. Znači, Zemlja se okreće. Pa se okreće oko Sunca. Pa Sunčev sistem se kreće kroz galaksiju. Pa galaksija se kreće, pa i sam kosmos se kreće. Znači, sve je u pokretu. Znači, kad nekog običnog čoveka pitate, pa je li Mlečni put se kreće? On bi rekao, ma kako? A Mlečni put, naučnici za sada ima saznanje da se Mlečni put kroz kosmos kreće 500 km u sekundi. Tako da smo mi samo jedan mali deo kosmosa. A i sad mi kao neću da se pomeram. Dobro, tako nećemo stići nigde. Kada ste pomenuli, samo da ne zaboravim, ovaj deo, pomenuli ste samopouzdanje i samopoštovanje i da ono mahom potiče iz primarne porodice. Međutim, mi sada imamo raznih teorija i oko vaspitanja i oko svega i tu smo jako izgubljeni, ali veliki deo samopouzdanja se može isteći kroz ono na koji način se mi, da ne kažem, borimo sa problemima, ali na koji način prevazilazimo, rešavamo probleme, na koji način idemo kroz život, koliko smo uspešni u tome, koliko se trudimo i onda kada uspešno rešavamo sve probleme, onda stičemo veliko samopouzdanje. Energija se hrani tim uspehom. Ali samopouzdanje je varijabilno u toku života. Znači, neko može da ima samopouzdanje i da počnu da mu se dešavaju neke stvari i lomovi u životu i eventualno neke životne tragedije gde je doživio poraze i to možda ga obori, pa da postane da oseti ozbiljan manjak energije samopouzdanja. Znači, to je sad u nekom trenutku, pošto ništa nije večno, sve se menja i svi mi se menjamo. I mi kad smo počeli ovu emisiju smo bili drugačiji, uslovno rečeno, nego sad. Na pola emisije, pretpostavljam da je pola, nije ni bitno. Znači, tačno je pola, imate dobar osjećaj. Znači, svi se menjamo. Tako da i kada steknemo samopouzdanje, pa ga u nekom životnom periodu
Izgubimo, ne možemo da prevaziđemo nešto. Pa neko se oženio iz najveće ljubavi i život mu doneo da ga partner, partnerka prevari sa nekim još gore poznatim, njemu, bliskim. Doživi razočarenje, energije razočarenja. Pa on ga razara, od ujutru do uveče. Podsvest, svest kad spavamo ono ne radi, a podsvest 24 sata radi. I tu je sad klopka, a to je sve ljudski, da postavimo pitanje zašto. Zašto mi se to desilo? Pa zašto mi je to uradila ili uradio? Pa zašto baš sa njim ili sa njom? Pa mi smo toliko dobri i to zašto 24 sata. Podsvest nema odgovor na to. Zašto nema? Pa nema odgovor zato što to zavisi i od drugih ljudi. Tako je. Ne zavisi samo od nas. To je sticaj okolnosti. I taj sticaj okolnosti i to pitanje zašto, kada nametnemo svoje podsvesti, ja sam u praksi doživljavao, odnosno sretao se sa slučajevima da mentalno zdravlje zna da bude ozbiljno narušeno. Ozbiljno narušeno. Imam klijente koji su kod mene došli pre 3 godine, tad su ih dovodili, ali dok nismo našli sve energetske blokade, sada dolaze sami. Sada dolaze sami i vraćaju se na studije. To je za mene, ja sam presrećen zbog toga. Jer mladi ljudi bi ostali tako na lekovima da se neko brine o njima. A ti koji se brinu... Ako ima ko da se brine o njima. I ti koji se sada brinu. I oni su biološki ograničeni. Šta će oni posle? Kad ovih bioloških ne bude. Tako da, sve to možemo da rešavamo, ne čarobnim štapićem. Ja sam rekao, sa takvim osobama oni treba da računaju 2-3 godine saradnje. Ali stignemo do negde da mogu da budu samostalni. To je za mene i za istraživanje koje radim. Ja da ne radim istraživanje, ja ne bi imao 4 puta nedeljno radionice. Mene je to kao mentalno sklopa i da ne tražim taj istraživanje i da ne prenosim svoja saznanja na edukaciju. Mene ovo ne bi zanimalo, jer ja sam svoj život posvetio. Znači, praktično radim 7 dana u nedelji. Ne kukam, to je moj izbor. Ja uživam u tome. Ali da ne radim istraživanje, da radim po šemama, pa ne znam, to kad bi bio na pokretnoj traci, to je peglanje uma. Pa tako je, jako je naporno i to su razne benedije. Dobro, ali kada vidite nekog i on vam sam kaže, Srđo, ja sam drugi čovjek, pa njegovi najbliži. Puno ti hvala. Koliko treba para? Ma ne, vi ste platili svaku radionicu kada smo radili, odnosno lični rad platite i to je to. To je ta razmena energije. A ne sad nešto posebno. Posebno ništa. Meni je to nagrada. Dobro, to je velika naravno satisfakcija ako možemo nekome da pomognemo i da rešimo problem koji je za njih najveći, a problema ima puno. E, sada, dakle, kada ste pomenuli ta pitanja i to kada mi postavljamo sebi pitanja zašto, opteretimo se time, mi sad iskustveno znamo da recimo kad god mi dajemo sebi odgovor na ta neka pitanja, mi pogrešimo. I da prosto možda možemo pošaljemo poruku da nema potrebe opterećivati se time zašto ako nešto ne zavisi od nas. Samo od nas. Samo od nas, ako ne zavisi. Dakle, ako zavisi od drugih ljudi, ako je neko nama naneo neko zlo, zašto bismo se pitali zašto? Ako polažemo neki ispit, neki test, to zavisi od nas. A tako je. Ali ako imamo problem u nekom međuljudskom odnosu, najmanje sa još jednom stranom, a pogotovo kad je to grupa ljudi, to su okolnosti. Mi ne možemo da znamo, niti možda uđemo u um nekog drugog koji je takođe istraumatizovan, kao svako drugo ljudsko biće. I mi smo mu okidaš da prema nama se ponaša tako i tako. Recimo, vršnjačko nasilje. U školi. Tako je. Kroz meta konstelacije, za 1 ili 2 rada rešimo te situacije. Ispostavlja se da se njihove duše znaju i da su nekada bile u ozbiljnoj, ali u obrnutoj situaciji, da su se povređivali. Kako rešavam to? Tako u praktičnom životu, samo klinici, nikom ništa, odjednom prestali. Nije sad, niko nije intervenisao. Samo na nesvesnom nivou ovi koji su agresivni, više im ova nije meta. Otišli su
nažalost, negde drugde ili su svi oni primirili ili jedno i drugo. Ali isto tako je i sa mobingom na poslu. Odjednom kvrcne i neko počne da vas proganja. Pa, šta se desilo? Samo odjednom, znači, ili od početka. Nekom vam ne prija i ti, ona druga strana nesvesno ga obara na svakoj krivini. Znači, svaku najmanju grešku, što kažu, na nos. Mu utrlja, kako se ovo pogrešio? Ovo koleginica pored ništa, ista greška ili još veća, a kako ti možeš ovo, šta možeš ovo? I čovjek, pošto provodi 8 sati, bar na poslu. To je trećina života. Tako je. Trećina dana. A razmišlja i kod kuće o tome, jer on ode kući ugruvan. Pa to svoje mentalno nezadovoljstvo prenosi dalje i na porodicu. Tako da, nema šta malo se opusti. Retko ko od nas zatvori vrata i kao izađe s posla skroz svež, a na poslu preko glave problema što realnih, što ovih koje ne može da shvati. Kroz konstelaciju to možemo da rešimo. Možemo li mi da kažemo da prosto svaki odnos prema nekoj osobi, bio on neverovatno prijatan ili neverovatno neprijatan, je posledica neke energije, možda nekih prethodnih života, koliko god to zvučalo neverovatno ljudi koji još nisu došli do tog nivoa svesti. Dakle, ako ne znamo zašto nas neko baš tako jako nervira, jako nas iritira, a ništa nam nije uradio, dakle, nešto se... Ne mora ni da je progovorio. Da, ali da imamo neku odbojnost. Neku odbojnost kao vidi ovog, samo nemoj... Ili bilo šta da kaže. Kaže, dobar dan, kako si mi to rekao, dobar dan? Pa, dobar dan. Ali, tako da su to interakcije. Ono, kroz meta konstelacije shvatio sam da praktično živimo u jednom matriksu. Gde je beskonačna dimenzija i svi smo na neki način više ili manje povezani. Ovi koji imaju međusobne probleme, oni sigurno imaju veze i možemo da odemo u bilo koji prostor i vreme i te uzroke s kojima oni imaju veze, direktne, te uzroke tamo da harmonizujemo. Kako to harmonizujemo, tako se ovamo rešavaju stvari. A napominjem da u konstelacijama, znači u istom prostoru, možemo da vidimo, da budemo u istom prostoru u više dimenzije, a učesnici da nemaju pojma da su u više dimenzije. I da se oni tu kreću i da se vidi tačno njihova interakcija. To je fenomenologija koju izučavam i koju želim da prenesem i na edukaciji i ovako ljudi koji dolaze tamo, ja im pričam i odgovaram na sva pitanja koliko u tom trenutku znam. Da li vi kažete sad šta se desilo kad rešite neki problem? Kako vi shvatite tokom konstelacije o čemu se radi? Pa ovako, moj princip je, za razliku od gospodina Berta Hellingera s kojim sam imao priliku i čast da sarađujem. I koji je začetnik konstelacije? Koji je konstelacije formirao ovako da budu prihvatljive za zapadnoevropsku civilizaciju, učeći od šamana. On je imao pristup da treba sve da se kaže. Pošto sam ja od 26 godina, koliko sam u konstelaciji, 19 godina bio klijent. Ja sam vidio da kad se sve kaže, pogotovo kad su neki bliski, da tu počinje ozbiljna problematika. I moj princip je kada imate problema, uzrok problema je učestvujući u nekim nerazjašnjenim situacijama, vaši roditelji, jedan od roditelja, neki bliski ljudi, brat, sestra, ja o tome ne pričam sa klijentom. Zašto? Zato što jedno bi rešavali, a drugo bi se otvaralo. Drugo bi se otvaralo. I oni bi bili večiti moji klijenti. Ja to ne želim. To mislim da nije fair. Ja taj pristup nemam. Ja imam pristup kada radimo prvi rad, a prvi rad je primarna porodica, posle 10 minuta počnem porodičnu konstelaciju koja posle 10 minuta prelazi u sistemsku. Onog trenutka kad prelazi u sistemsku, zamolim klijenta da izađe napolje. A svima ostalima skrenem pažnju da o tome što će sada da vide, i ako išta ukapiraju, da sa tim klijentom o tome ne pričaju. Tek ga na kraju uvodim kada je sve rešeno. Kada je sve rešeno, ne bi li
promenio neke energije i oslobodio se nekih energija koje ga obaraju, a prihvatio uz dozvolu i porodice, znači i oca i majke, i sestre, i brata, abortirane dece i tako dalje, spontanih pobačaja majke, i nekih pripadnika sistema koji su učestvovali u tim energetskim čvorištima, odnosno tim događajima koji njega direktno na njega negativno utiču. Kada se oni tamo izmire i sve se to lepo reši, e onda ga uvodim da oseti to i da telesno bude prisutan i da ga te pozitivne energije koje uvedem, a pre svega su iskrena ljubav i slobodna ljubav, i još neke druge zavisnosti od situacije, da se on sa tim pozicijama izgrli i da time fizički oni prenesu na njega drugačiju vibraciju koja će početi da ga diže i da ga menja. I da li uvek savjetujete da prvi rad bude ta primarna porodica ili jednostavno ljudi dođu rešeni i sa nekom već idejom u zavisnosti od toga koji problem imaju? Pošto tako postižem najbolje rezultate, to je uslov za saradnju sa mnom. Ili ja ne želim, ja znam jedino kad je život ugrožen u tom trenutku, pa napravim izuzetak. Rekao sam, nema 100%. Ali u 99% slučajeva, znači kad nije neko životno ugrožen, kad je životno ugrožen, onda hitno radimo to dok se malo ne primiri, pa se vratimo na primarnu porodicu. Zašto? Jer tamo kad postoje te energetske rupe, svi ovi rezultati koje posle kroz druge lične radove postižemo, oni znaju da skliznu i da se problem vrati. Kao kad bi gradili kuću na klizištu. Od drugog sprata, da. Ne, i to, i na klizištu. I kad tad dođe velika kiša, uslovno rečeno, ne mislim bukvalno, nego figurativno, i ta kuća se naroče popuca ili sklizne skroz u tu rupu. Ako mi, recimo, osjetimo da nismo mi problem, imamo, recimo, partnera, desila se neka kritična situacija, znamo da partner ima teško porodično breme, ne znam, da je bilo nasilja, da je bio žrtva, da su roditelji alkoholičari, da ima nekog problema i da zapravo partner treba da prođe kroz proces konstelacija, a ne mi, da li možete to da rešite? Mogu ako od partnera usmeno, telefonom, dobijem dozvolu. Znači, pošto sam bio u situaciji da pismeno mi daju, a da je to falsifikat. I šta se onda dešava? Meni nije dobro. Vama nije dobro? Tako je. Zato što ste radili nešto nedozvoljeno? Tako je. Ovi od ozgo me upozoravaju. Miki, nešto grešiš. Dobro, i vi često, vi imate, naravno, nakon tih konstelacija sigurno neke i telesne, mislim, promene i simptome i sve. Pa, proživljavam sve živo. Jer, mislim, primate različite vrste energije i... Sve živo, ali ja idem tamo gde je najgore. Ja lično ulazim tamo u to polje gde je najgore, samo, kako ću ja, ja sad znam, dok ne osetim i ja to, ništa. To bi bilo opet iz moje svesti ili podsvesti. A svi mi kao ljudska bića smo limitirani. Nisam ja stručnjak opšte znanja ovog sveta, nisam ja Google, pa sad ukucaš u moj mozak, imam problem s tim i ja znam šta je s tobom, nemam pojma. Ali ono što učim sve vreme i što pokušavam da prenesem način razmišljenja i pristupa rada na ovakav način, meni daje sigurnost da sve ono što ne zavisi od potencijala nekog tela, koje telo nema što da izdrži, nema neko sada mogućnost da mu izraste novi prst koji je izgubio u saobraćaju nesreće. Sve ostalo može da se poboljša, a većina toga možda se promeni na jedan zavidni nivo. Ono što nismo pomenuli, a što je meni recimo jako važno, jeste ta energija primanja i davanja i taj princip primanja i davanja. Koliko on treba da bude izbalansiran, ako je neusklađen, na koji način mi možemo da ga uskladimo i koliko je to važno? To je vrlo važno. To je vrlo važno. Princip primanja i davanja, i to isto u nekim međuljudskim odnosima, recimo u partnerskim odnosima gde može sve da bude lepo, ali jedan partner non stop daje više.
I to znatno više. Onaj drugi, ne može da objasni, ali ne može više to da izdrži i ta veza nema perspektivu. On se skloni, ne može da izdrži toliko primanja, tog postajemo u opterećenje. Tako da do balansa svega toga može da se dođe. S druge strane imamo ljude koji, svi mi kao ljudska bića, prijetno nam je kada dajemo. I kada nekom pomognemo, i kada nekom učinimo plezir ili iznenadimo ga nečim lepim i tako dalje, tako dalje. To je prijatno. Ali ako ne umemo da primamo, neprijatno je za drugu stranu. Neprijatno je za drugu stranu. Isto tako, kada često roditelji iz najbolje namere, i pogotovo majke koje jedine mogu da u nekom periodu života osete bezuslovnu ljubav, iz te bezuslovne ljubavi su sklone da sve urade za svoje dete. Ne shvatajući da tako mogu da ga, uslovno rečeno, oštete. Obeleže i oštete na neki način. Ta osoba zna i navikla je samo da prima. I postaje vrlo, vrlo zahtevna. Što posle, kao posledicu... I sebično, tako? Pa da. Možda bude onaj druga krajnost. Egoiza može da se javi. I postaje vrlo zahtevna i u svakom nekom odnosu, i u prijateljskom, a pogotovo u partnerskom, previše očekuje druge strane. A ne pada mu na pamet, podsvesno mu ne pada, jer je većinu života tako prošao. I to je za njega normalno? To je za njega normalno i kao šta on je drugoj strani, kao šta sad ti čekaš od mene kad ja, ma daj mi još. Imamo i one koji daju, ali samo iz proračuna. E, kako da to ne bude trgovina prosta? Prosta vodi nas emocije. Ako nas vodi kalkulacija, ako nam u glavi glavni instrument digitron, uslovno rečeno, ja ću ti dati, a ti ćeš meni posle vratiti zato što ti imaš mogućnosti da mi pružiš ono što mi treba. Znači, to je odmah, otvaraju se vrata manipulacije. I tu se niko dobro ne osjeća. Pogotovo kad to duže traje, oni izmanipulisani osete i kada je uopšte narušeno primanje i davanje, ta harmonija, jedna strana može da oseti ozbiljan pad životne energije. Ja tu kada uvedem životnu energiju u takvu situaciju, da bi tražio šta je uzrok, pa jedan od učesnika je od klijenta životna energija, a on je pod nekim brojem, 26, nije bitno kojim brojem, ja ga postavim u životnu energiju tog klijenta, on se sruči na zemlju. Meni je jasno šta dalje da radim. To mi je pokazatelj. Šta onda dalje radite? Ne znate, znate da je energija narušena, ali ne znate šta je narušena. Ja onda tražim mesto gde gubi ovaj, uvedem mesto i okolnosti gde ovaj gubi životnu energiju. Pa mu uvedem ovog, pa ova gde pada životna energija, pitam od koga ti je najlošije, pa uvedem traume njegove koje su ga dovele dotle, pa oni mi, taj učesnik mi isto tako pokazuje, pa i ono što ja osjećam, i tako se sklopi sa kockice. Jeste imali nekad problem da jednostavno niste mogli da razgraničite odakle dolazi problem? Pa ako kažemo da ja u toku godine uradim nešto manje od 1200 radova. Ali opet, svi smo mi različiti. Da se razumemo. Znači, ja pričam od tih 1200 možda jedan put ili dva put godišnje kažem, izvini, nemam pojma šta je ovo, ne mogu da se izvučem. Ponovit ćemo. Ja sam u problemu. Nešto mi se, ali što imam više iskustva, i kažu da u bilo kom poslu, kada pređeš, a pogotovo u ovom, kada pređeš preko 3000 sati provedenih u informativnom polju, uslovno rečeno, postaješ majstor. Ne kažem da sam ja majstor. Ali to možemo da preračunamo. Kažu, možemo da preračunamo. Jel tako rekli ste 26 godina, pa 4... Ne preračunamo. Znači, jel za Viteza konstelacija me je mentor postavio i dodelio mi tu
Titulu? Titulu, da kažemo, 2004. Pa dobro, to je 19 godina. Od sad, a pre toga sam već bio. Da, dobro, ne sumnjamo i na kraju krajeva rezultati govore. Okej, ne hvalim se. Znači, to je bila moja odluka. Ja sam na konstelaciju otišao iz očaja. Tražio sam rešenje za sebe. Išao sam, vodili su me od Vračara do Vidovitnjaka do svuda. Svuda sam hteo da idem samo da rešim neke stvari. Pa kao i svi ljudi koji su u problemu. Ma, samo da rešim. Prihvatam. Prihvatam. Samo dok me nisu odveli na konstelaciju. A onda vi nađete, ipak ne na prvoj konstelaciji, ali na nekoj drugoj, trećoj, vi nađete šta je uzrok. Je li bilo nešto da niste našli? Da se razumemo, jednim radom ja ozbiljno problema ne mogu rešiti. To uvek kažem klijentima, jednim radom, zašto? Ozbiljni problemi imaju više energetskih čvorista u prostoru i vremenu. Ja ne znam koliko. I mi radimo dogod se u realnosti, u životu ne reše. I svaki put pomerimo tu granicu i svaki put klijent oseti boljitak. Ako prebacimo na zdravlje, pa je zdravstveni problem. Svaki put je bolje. Zdraviji. Ja nikomu ne kažem, niti mu izričito uvek kažem svako. Onaj koji ti dao lekove, taj te skide s lekova. Nisam ja lekar. Lekari, da li je to fizičko zdravlje, mentalno zdravlje, njima svo poštovanje. Oni leče. Oni, ono čime se bave, to je vrh ledenog brega. Ja idem duboko u suštinu. Zašto je došlo do toga? Ne zašto, nego tražimo uzrok. Rešavajući uzroke, efikasnost lečenja postaje enormno uspešnija. A da li je bilo nekada niste našli, da niste uspeli jednostavno? Rekli ste, vi ste dugo lutali, vi ste dugo bili klijente i zbog toga ste i razvili te sistemske i u stvari metakonstelacije. Vaš problem nije mogao da reši niko drugi. Pa da, ali sam ja naučio sebi da rešim. Pa, tako je. Da li ste sad naišli na neki problem, na neki uzrok koji jednostavno niste mogli da shvatite? Šta je? Ne. Ne? Kažem, to se desi možda 1 promil, znači u 1001 puta. Ali da uopšte ništa, to ne. Zato što u kosmosu ima rešenje. Ja samo povezujem sa kosmičkim kompjuterom na svoj način, a učesnici na svoj. I nema šanse sa ovim pristupom. Znači, moramo da razlikujemo dve stvari. Jedna stvar, da niko ništa ne osjeća tamo i da nikome je sve jedno i niko ništa, to ne postoji. Ne postoji kada postavimo pogrešno, ali to sam ja pogrešio. Ja određujem ko će šta da bude. I ja određujem koje su mi pozicije neophodne. Znači, ja ne znam. A da li nekad pogrešite u izboru tih učesnika, ljudi koji dolaze kod vas na konstelaciji, koji učestvuju u tuđim radovima, pa i oni tamo dolaze sa raznim svojim problemima, opterećeni raznim energijama. Da li vi pogrešite, pa postavite nekog za dušu, nekog za apsolutnu ljubav, a oni su sve, samo nisu to, i da li to može da se poremeti? Ne može. Ne može. Zašto oni ne znaju šta su? Da, znam, ali opet... Ja sve biram učesnike ne gledajući ih u oči. Da mi ne sugerišu. Samo telo, njihova trenutna vibracija. I vi možete da osetite trenutno? Tako je. Pa, 26 godina. A da li ta energija može da utiče na vas? Ne. A kako na nas, obične smrtnike, kako mi možemo... Ne utiče ni na vas. Utiče sa iskustvom. Na mene utiče da mi nije dobro isto kao nekom tamo. I meni nije dobro, mene buše. Ja doživljavam tamo pa okrenem na šalu. Meni je ventil kada vodim konstelacije šale i psovke. Najviše psujem na konstelacijama. Psujem katastrofa nekad. Ali to mi je verbalni, da kažemo, ventil. A šala, znam da lupetam tako, pa se nasmejemo i meni... Pa bude svima lakše. Pa svima lakše, ali nasmejemo se 5 sekundi. A tih 5 sekundi nam znači da izdržimo to najgore.
Ja ne radim lagano, e, to ćemo za 2 godine, pa ćemo ovo za 3, budi strpljiv, pa za 5 godina će ti biti bolje. Pa ja nisam... Neko nema toliko vremena. Pa ja prvi nemam toliko vremena. Ja nisam taj mentalni sklop da mi neko kaže budi strpljiv, za 3 godine će biti sve u redu. Ne, ali isto sam svestan da ne možeš danas. Ali krećem ka tome koliko god mogu u tom trenutku. Što pre počnemo, pre će biti gotovo. Pa da, krećem se ka tome. Ne odustajem, krećem se ka rešenju. Gde je rešenje? Nemam pojma. Ali znam da ću ga naći i znam da postoji. Tako i imam samopouzdanje da ni jedna tema nije u što ću svojim. Zato što rezultati i ono kako se osjećam tamo, ili ja samo služim, ja ne znam rešenje. Ja služim višim silama energetskim iz kosmosa. Samo povezujem to sve znanje koje je gore sa informacijama koje se takođe klijenti kače na informaciju o dosku. I kosmos ceo teži harmoniji. A ima disharmoniju u kosmosu. I galaksije nestaju kroz crnu rupu. I to je disharmonija. Ali to ima smisla zato što postaju nešto drugo. Odlaze u drugi prostor i vreme. Sad, šta ćemo mi tu? Sad ćemo mi to da zaustavimo taj proces? Nećemo. Kao što je jedino izvesno u životu. Svaka jajna ćelija koja je oplođena, jedino što je izvesno da će doživjeti smrt. To znamo, sigurno. To svi znamo. Znači, da li će ona postati čovek, osoba, pa će živjeti neko vreme i umreti. Ali, ili će, neće se zadržati u materici, pa će izaći, a majka da ne bude ni svesna toga. Ali to je jedino izvesno. Sve ostalo je znak pitanja. I evo, mi smo došli do kraja ove emisije, možemo da, prošlo je sat vremena, možemo samo za kraj da ponovimo svima onima koji žele da dođu, oni za radove je kasno, ali što se pre prijave, pre će stići na red. Dakle, u Novom Sadu ste 8. i 22. aprila u hotelu Aleksandar. Tako je. Mogu da dođu, nema potrebe da se prijavljaju ili moraju da se prijavljaju? Trebaju da se prijavljaju, broj mesta je ograničen, pa će se prijaviti moj organizator i Jovan, a broj telefona i moj, i njen, i organizatorki u Subotici i u Beogradu su na sajtu. A sajt je Sistemske konstelacije RS. Sistemske konstelacije RS. I mogu i preko vašeg Facebook profila, tako je, Srđan Popović konstelator. Tako je, i tu mogu zaprati Instagram i tako dalje. Društvene mreže, to je sve u... I da se širi, informišu isto na sajtu, postoji razni tekstovi koji ste napisali. I na YouTube-u ima i moje obavezno da pogledaju uvodno predavanje. Ukucaju uvodno predavanje, Srđan Popović konstelator na YouTube-u imaju to uvodno predavanje, da bi im bilo, to je jedan od preduslova da dođu. Ili ja nemam više vremena da držim uvodno predavanje na samoj radionici, zato što je mnogo ljudi prijavljeno i žele da rade, ja ni jedan rad ne znam koliko će da traje. A počinje se, nismo rekli koliko se počinje samo? Pola 10. U pola 10. I traje dokle traje, sigurno do 9. Tako je. Sa pauzama i za ručak i među pauzama i tako dalje, tako dalje. Treba da dođu na početak, a to će ih Jovana informisati. I evo, mi se trudimo da nekako približimo gledaocima šta znače konstelacije, šta njima postižemo, na koji način možemo rešiti probleme. Evo, nadam se da smo sada ovim gostovanjem, razgovorom i emisijom otišli korak dalje, ali sasvim sigurno ćemo se videti ponovo, tako da hvala vam puno. Biće mi zadovoljstvo. Hvala još jednom. Hvala. Došli smo do kraja i ovog popodneva sa Tanjom. Nadam se da ste uživali. Mi se vidimo ponovo sledeće nedelje. Želim vam prijatan ostatak dana i svako dobro.